kupca, Konzuma vamo, struja, znaš, nije platio ni ono održavanje haustora, hoće da ga izbace, pa da odigramo koju, ha? A ko je taj čovjek? Ma i tu jedan neuzubila, eto. Šta znači neozobila? Ne znam šta to znači. Moraš mu prevesti, ja bi ga izvini. Ne znam, stvarno ne Ne znam. znam, objasnim, ono, za njega nema baš neke riječi, eto, ono, pena ona, Sarajevo, znaš šta je pena, eto, da ti približim. Al ko je ta, kako se zove? A sad ime, rekao sam ti, Fačo, Fačo. Pa ja s njim juče igrala mečbol. Pa on ti je, tvoj je taj, on se predstavlja ovdje, ono, razumiješ, ali on je podstanar, pa ima Aha, ozbiljno. a čekaj sad, vi niste dobri, jel? Pa naravno. Tvoj oto ništa, dragi, u toku nisam. Ja to ništa ne znam, ko tam, rekao, ko je humanitarni, rekao, poslaću pare, Bog te, ja ništa ne kontam. Ja ne kontam o čemu se radi, a, dragi, A ne bi se humanitarni. drugačije ni nasmijala, ovo je pozitivna šala, šta? Ba dobro ja, ali nisam to znala. Vidi da meni dole pišu igrala si s njim. Rekao, s kojim sam humanitarcem igrala? Bog te, nisam igrala. Rekao, nikome to ne treba. To je tak. Aha, dobro. Sad sam tek skontala poenče, nisam A nema kontala. veze, isto nije ona znala da je on ta raseljeno lice, taj pokvarenjak. Ne znaju da ljudi minus. Ne znam ja Kamen. njega, ja sam samo ono na lajvoru, pa Pa ako pokvarenjak isto... ima stvari, tu kreten vam, idiot, treba bjeju, kažu ljudi, treba djevojka va preljepa da bježi od nakvi debila, psuje tu, hejta, debilva. Ozbiljno. Ah, pa eto ne kažu ljudi, čuj tu. Da dobro, ja ne znam stvarno. Ukutaš klip na YouTube, vidiš kako psuje i njegov onaj rječnik i sve ti bude jasno tamo. Aha. Svašta, nisam to majke, znala, ne znam. Koliko je rezultat, Ivana? 2-1, jel? Šta je ovo? Pa Dva, čekaj, jedan. ja sam dvije pobjedila, koliko si ti pobjedio? Pa vidiš, gore piše dva, kod tebe Da. nula, jedan. A, pa dragi, ne mogu ti to halal. Ne može mi halal, ajmo. Ne mogu ti halal, da vidiš to. Nešto da vidiš kako zna Agrokomet. Kupio ovu bombu od mene po veleprodajnu cijeni frezu da ima poslije TikToka da zaradi za kirije. Pa moramo. Tako je, Agrokomerc. Musi...